gledate jutarnji program. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Stigli smo do poslednje sedmice u januaru, po nekima najdužeg meseca u godini. Prijetno jutro u Srbiji i u celoj zemlji. Temperature su iznad nule. Čak 9 stepeni je trenutno u Velikom Gradištu, a Požega je najhladniji grad u zemlji sa 2 stepena iznad nule. Danas škole obeležavaju Svetog Savu u čast prvog srpskog arhijepiskopa, prosvetitelja i tvorca zakonodavstva, a mi đacima i prosvetnim radnicima čestitamo školsku slavu. Govorit ćemo o tome do kraja današnje emisije. A za razliku od prethodnog vikenda kada smo uživali u sunčanom, gotovo prolećnom vremenu ovoga jutra nas je dočekala kiša. Od sinoć pada u većem delu zemlje. Ovo je slika koju je naša ekipa zabeležila neposredno pred početak emisije. Kiša će nastaviti da pada tokom celog dana, pa zato obavezno ponesite i kišobrane. O vremenu opširnije za koji minut, a kako se jutro zbudi Srbija? I sa kojim informacijama ulazimo u ovaj ponedeljak, proveravamo u Beogradu i Čačku. Sa nama ovoga jutra naša Sanja Belović i Silvija Pašajlić. Sanja, dobro jutro. Vikend za nama. Nažalost, obeležilo je veliko zagađenje. Bili smo u samom vrhu svetske liste najzagađenijih gradova. Kako je stanje ovoga jutra? Ivana, lakše se diše ovoga jutra, definitivno. Znamo da je juče Beograd bio na drugom mestu po zagađenosti, ali ova kiša koju nam je donelo vreme još od sinoć koja pada u Beogradu, svakako je donela čistiji vazduh u glavnom gradu i to se prosto osjeća ovako odmah čim izađete napolje. Na sajtu Agencije za zaštitu životne sredine od jutros, prema poslednjim podacima, od 5 časova stoji da je vazduh zadovoljavajućeg kvaliteta, što i sami znamo kada dođe vetar ili kiša, da spere svu onu prljavštinu i čađ i da nekako lepše i lakše dišemo. Tako će biti tokom čitavog dana. U Beogradu očekuje nas kiša, ali kao što si rekla, prijatna temperatura, maksimalna do 5 stepeni. Svakako u saobraćaju apeluju iz Uprave saobraćajne policije da budete oprezni, jer su kolovozi klizavi, rupe su ispunjene vodom, tako da vozite pažljivo. To je nekako i najbolja preporuka za ovo jutro i naravno kišobrane nikako nemojte zaboraviti, jer kiša baš jako pada u glavnom gradu. Hvala, Sanja. Sanja, hvala. Dakle, najbolje i najbitnije je da obratimo pažnju na to kako vozimo usled klizavih kolovoza. A sada da vidimo kako je stanje u Čačku. Silvija, dobro jutro. Kako je danas u Moravičkom okrugu? Imali kiše? Dobro jutro, evo za prvi raport ukratko bih mogla reći kiša, temperature u plusu, ali nema problema na putevima u čačanskom kraju. Na autoputu Miloš Veliki sinoć je na kratko na jednu saobraćajnu traku preusmeravan saobraćaj u tunelu Brančić i to u smeru ka Beogradu zbog manjeg oštećenja na sistemu za odvođenje vode, ali to nije bitno uticalo na saobraćaj. Drugih problema na putevima nije bilo, ali vozači svakako, kao što si rekla, treba da obrate pažnju zbog vlažnog kolovoza. Na nekim deonicama je moguća pojava magle i da, kao što uvek naglašavamo, tokom zime u planinske krajeve krenu dobro, propisno opremljeni. Na planinama ima snega, najviše u Ivanjičkom kraju, ali su putevi prohodni. Stanovi koji su u sistemu daljinskog grejanja u Čačku od ranog jutra su topli. Evo do sada blaga zima, nisu zabeležene izuzetno niske temperature kao prethodnih godina, pa nije bilo problema ni u snabdevanju energentima i sve dobro funkcioniše. Mnogi se tek sad spremaju za ovaj prvi radni dan ove sedmice u školama u Moravičkom okrugu i danas će svečano obeležiti Savindan, a mi ćemo o tome govoriti u narednim javljanjima. Za sada, eto tako, samo kratak raport i jutarnji pozdrav iz kišnog Čačka. Sanja, Silvije, najlepše vam hvala. Vidit ćemo se još tokom našeg jutarnjeg programa, a dodajmo vestima i informaciju naših kolega iz Radio Beograda. Zbog saobraćajne nezgode usporen je saobraćaj na autoputu Beograd-Niš na deonici Babovište-Aleksinački rudnici. A što se vremena tiče, sada ćemo čuti vremensku prognozu. Sa nama ovoga jutra naša Gordana Stijačić. Goce, dobro jutro. Dobro jutro, Ivana, tebi, naših gledalci. To je sasvim izvesno, ne možemo da se žalimo na vreme. Nema snega, ali temperature su prilično visoke za ovo doba.
Evo je kiša, dugo smo je čekali, svima prija. Na planinama će biti snijega, prema tome može se reći dobro januarsko vreme. Dakle, kako nas vreme očekuje danas i do kraja sedmice, gotovo, izvoli. Hvala. Dakle, iznad naših krajeva ima oblaka, u većem delu zemlje pada kiša, na planinama ima snijega. Temperatura je neobično visoka za ovo doba godine. U Velikom Gradištu je izmereno jutros 9 stepeni, u glavnom gradu 5 stepeni je trenutno, Kragujevcu, Kraljevu 4-5 stepeni takođe. U Novom Sada je temperatura nešto niža, stepen iznad nula, u Subotici oko nule, a minus jedino vlada na planinama. Temperatura je na Kopaoniku, na Zlatiboru, između minus 1 i minus 5 stepeni. Već je do Evrope pod uticajem anticiklona, međutim, iz naših krajeva prolazi jedna oslabljena frontalna zona iz oblasti Jadrana dalje ka istoku zemlje. To znači da će u našim krajevima tokom dana biti umereno do potpuno oblačno sa kišom. Na visokim planinama se očekuje sneg. Sneg će dobro doći kako bi se popravila situacija u vezi sa belim pokrivačem koji se proteklih dana ubrzano topio. Najviša dnevna temperatura danas iznad prosječnih vrednosti od 4 stepena do 8 stepeni u većini krajeva. I u glavnom gradu slično vreme, dakle umereno do potpuno oblačno sa kišom, najviša dnevna temperatura 4 stepena, vazdušni pritisak je oko proseka, do kraja dana se bitnije neće menjati. Narednih dana slično vreme današnjem, dakle više će vreme ličiti na jesenje nego na zimsko. Snega će biti jedino na planinama. U većem delu zemlje temperatura će biti iznad prosječnih vrednosti, ponegde do 14 stepeni. Sunce će se promoliti kroz oblake u četvrtak popodne, pa ćemo drugi deo sedmice imati sasvim lepo vreme uz sunce i temperaturu do 15 stepeni. Eto, Ivana, time završavam ovaj deo prognoze za sada, naravno opširnije za oko 20 minuta. Koto, najlepše hvala, vidimo se za nešto manje od pola sata. A ovo je bio tek početak emisije. Do 11 sati vidjet ćete. Ovih dana gužve u domovima zdravlja, a učionice u školama poluprazne. Grip ili respiratorne infekcije i kako ih razlikovati, šta je najbolja preventiva, o tome govorimo nešto pre 7 sati. Nema ničeg lepšeg nego kada na stolu za doručak zamiriše tek ispečen hleb sa onom hrskavom koricom. I uvek smo bili u vrhu zemalja koje su proizvodile hleb i pekarske proizvode. Istražujemo zašto onda svake godine uvezemo 6000 tona svežeg hleba vrednog 6,8 miliona evra. Danas je školska slava, Sveti Sava. Naš gost, ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Mladen Šarčević. Danas se obeležava 75 godina od kada je Crvena armija oslobodila logor Auschwitz sa 7500 zatvorenika u Drugom svetskom ratu. I ovaj datum je uzet kao Međunarodni dan sećanja na holokaust koji je izvršen na Jevrejima u Drugom svetskom ratu. Naši gosti je oko pola devet, ambasadori Izraela i Nemačke. Beograd ima skoro 200 kilometara rečnih obala i prosto nema grada u Evropi koji ima takav pristup vodi, a da nema razvijen rečni prevoz. Zbog toga Beograd danas razmišlja da uvede rečni javni prevoz od Obrenovca do Zemuna i Grocke, čega se sećaju Gročani koji su nekada lađom stizali do Beograda. A naše današnje druženje, nešto pre 11 sati, završit ćemo uz zvuke harmonike. Gost jutarnjeg programa biće virtuoz Dejan Jovanović, koji uspešno spaja romski melos sa filmskim džezom. Na početku emisije i novog dana, koji će biti obeležen u svim školama, danas slušamo himnu Svetom Savi. Dobro vam jutro!